Ćao svima, hvala što ste kliknuli ovaj video i dobrodošli na sajt Heroji. Danas smo kod Nataše Kovačević u stanu. Hvala ti što si nas primila i što ćeš podeliti tvoju životnu priču sa nama. Dobro večer, bolje vas našla, ovo je drago mi da ste došli. Hvala ti. Ti si bila velika nada ženske košarke. Šta se kod tebe tačno desilo u tvom životu i kad se desila ta velika promjena? Pa ajde da krenemo možda od samog početka. Ja sam u košarku zapravo krenula da igram sa nekih 8 godina. Inače, potičem iz sportske porodice. Mama mi je bivša košarkašica sa Crvenom zvezdom i osvojila Kup šampiona Evrope 79. Odrasla sam uz oca koji je bivši rukometaš, uz starijeg brata koji je trenirao košarku. Međutim, iako je u našoj porodici košarka jača strana, nekako su oni uvek hteli da ja počnem da treniram u odbojku jer je bio kao ženstveni sport, moja najbolja drugarica u tom periodu se bavila odbojkom, pa kao, ajde, idi sa Kaćom na odbojku. To je bila čuvena rečenica koju sam u toku odrastanja čula milion puta. Međutim, te 2002. godine igralo se svetsko prvenstvo u Indianapolisu. Jugoslavija je osvojila zlatnu medalju, ljubitelji košarke to sigurno pamte. I ja sam prosto bila očarana tom igrom pod obručima i odlučila sam da je košarka pravi sport za mene. I samo mesec dana nakon tog prvenstva sam otišla na svoj prvi trening. Od tog momenta pa do svoje 19. godine moja karijera je nekako išla uzlaznom putanjom. Sve je nekako išlo kako treba, bila sam vrlo talentovana, bavila sam se sportom koji volim i sa 14 godina sam odigrala prvu utakmicu u dresu reprezentacije za čak 2 godine starije. Tako da od tog momenta sam do 19. bila stalni član reprezentativnih selekcija. Međutim, tog leta posle evropskog prvenstva i svetskog prvenstva koje sam odigrala, potpisala sam svoj prvi veliki profesionalni ugovor posle završetka srednje škole sa mađarskom ekipom Đer. Otišla sam u Mađarsku da se spremam da ostvarim neki svoj san. To je bilo definitivno igranje Euroligije gde se Đer u tom momentu takmičio u toj najelitnijoj ligi. Međutim, na putu ka poslovnoj zapravo prijateljskoj utakmici pred sam početak sezone, tim je imao, doživjeli smo saobraćajnu nesreću prosto putujući na tu prijateljsku utakmicu i to je bila teška saobraćajna nesreća, dvoje ljudi je izgubilo svoje živote, ja sam izgubila deo leve noge, tako da je u tim trenucima onako sve je krenulo na neku drugu stranu i život se nekako krenuo za 180 stepeni, onako potpuno neočekivano, bila sam potpuno nespremna i ja i moja porodica za tako nešto, ali sve se to nekako prevaziđe i verujem da ćemo i pričati baš na tu temu večeras. Da, ja sam čuo negde i čitao, taj dan kad se desila ta saobraćajna nezgoda, ti si imala ključ od tvog novog stana, je li to tačno? Jeste, imao je ta slika gde onako ponosno stojim sa ključevima od stana, jer kada sam otišla za Đer, to je bilo možda nekih 20-25 dana pre te saobraćajne nezgode, otac je krenuo sa mnom da mi pomogne da se prilagodi na novi život. Ipak imala sam samo 19 godina, prvi put odlazim od kuće na neki duži vremenski period i na dan nesreće on se vratio kući, tačnije krenuo je za Beograd. I ja sam pred polazak na tu utakmicu se onako slikala sa ključevima stana gde onako ponosno kao, wow, ja imam samo 19 godina, ali kao već kao živim sama, kao bez roditelja, kao kako sam odrasla, nažalost, to je trajalo samo par sati. U autobusu, kad si bila, isto sam nešto čuo da si kao predvidela tu neku situaciju da će da se desi. Pa nisam je predvidela, jednostavno, onako kad se timski autobus putuje, uglavnom su ljudi raštrkani po autobusu, imamo po 2 ili 4 sedišta, zavisnosti kako se igračice rasporede. I sećam se u tom momentu da je desno od mene bila moja sa igračica, još jedna Srpkinja u ekipi, Mirica Ivanović. I mi smo slušali muziku i sve nekako bilo normalno, potpuno kao i svaki drugi dan kad se putuje na neku utakmicu. Međutim, u nekom trenutku ja i Milica smo primijetile da autobus skreće malo onako, da skreće levo-desno i u tom momentu sam ja skinula slušalice da vidim šta se dešava. I videla sam Ladu koja nam je krenula u susret, znači taj gospodin koji je vozio taj automobil je ušao nama u traku, da li se on savio da podigne nešto ili je prosto izgubio kontrolu, ja mislim to niko od nas nikad neće saznati, ali ušao je kod nas u traku i vozač je pokušao da ga izbegne, nije uspeo i on kako se vratio nazad sin u autobus, mi smo se onako okrenuli na bok. Tako da sam ja i doduše i Mirica, stvarno bili smo, puno puta smo i pričali o tome nakon tog događaja. Sećamo se apsolutno svega, niko nije izgubio svijest u nekom momentu, sećamo se kako smo izašli iz autobusa, nažalost meni na licu mesta nisam imala stopalo, tako da sam ja na neki način i videla šta će da se desi, tačnije šta sledi nakon toga,
ali smo bili svesni i pribrani kroz sve te trenutke, jer hitna pomoć se čekala jako dugo, čekali smo oko sat i 20 minuta, jer smo bili tačno na pola puta između dva grada i na kraju je helikopter morao da dođe po nas, ali znam kad sam pričala sa ostalim sa igračicama, niko ne zna šta se dogodilo, svi imaju blackout, niko ne može da se priseti šta se tačno desilo, onda smo mi krivili naš neki ludački srpski mentalitet da prosto mi se svega sećamo kao da je potpuno normalna situacija bila. Kako si bila tako pribrana? Mislim, je to bio neki bol, videla si to stopalo da nema... To je često pitanje, ali mislim da je adrenalina toliko onako visokom nivou da ja stvarno, meni ništa nije bolilo u tim trenucima. Mi smo onako pokušali da razmišljamo, aj samo da se odmaknemo od autobusa ako se zapali. Bilo je jako vruće, to je bio 7. septembar 2013. i bilo je jako vruće u tom periodu. Znam koliko sam bila žedna pa smo tražili nekako vodu, ali nekako neki instinkt preživljavanja, aj da kažem da je definitivno radio u tim nekim momentima, tako da nisam imala nikakav bol. Jeste to bio naravno šok u tim nekim trenucima kad sam to videla i nekako prva neka misao koja mi je prošla kroz glavu je da više neću moći da se bavim sportom koji volim, da nema više košarke. To je nekako, nisam razmišljala da li ću preživeti, kako će to da izgleda, šta sad, ne. Prva nekako misao koja mi je prošla je nema više košarke. Tako da to je na neki način bilo onako malo strašno za mene, ali na kraju se ispostavilo da nije baš kraj. Kako je izgledala ta prva pomoć sad odmah tu na toj situaciji? Su ti vezali? Ja se sećam, znači sećam se helikoptera koji je došao. Mi smo zajedno, ja i Milica, smo podvezali moju nogu, podigli je kad smo se odmakli od autobusa i kažem, čekali smo dosta dugo hitnu pomoć, ali se sećam da su došli helikopterom, da su došli do mene. U tom trenutku ja sam dobila morfijum i meni je bilo super. Tako da se sećam nekako transporta u helikopter kad smo poleteli i sećam se to, bože, nikad to sam pričala sa Milicom, nikad neću zaboraviti, gde je onako onaj bolničar koji pita kao jel se plašite kao letenja? I mi kao pokazujemo na autobus iza, ono ceo se prevrnuo, gde se plašimo letenja, vozi čoveče. Tako da se nekako seća momenta ulaska u helikopter i tu sam već out, što bi se reklo. Kad si se probudila posle narkoza i operacije, shvatila si onda verovatno da nemaš nogu. Jeste, ja sam to znala i dok smo išli čekali hitnu pomoć i ja se sećam da sam i pričala sa ocem na telefon dok smo čekali, da sam mu rekla da mislim da imam prelom nogi, da bi bilo bolje da se vrati nazad. On je u tom trenutku, kad sam pričala sa njim, bio negde tek prešao granicu, tek je ušao u Srbiju, pa se vratio, tako da kad sam se probudila, onako prvo sam zatekla njega pored kreveta i to mi je onako neverovatno značilo, ali on je tu kao krenuo da mi priča šta se dogodilo, međutim ja sam od samog, znam šta hoćeš da mi kažeš, ali sve znam šta se dogodilo. Tako da, dobro, ti neki dani su stvarno bili izuzetno teški, imali smo još problema. Imam tu sreću da ja otac anestetičar, jer sportsko srce kuca slabije od normalnog srca i dok sam bila u bolnici, kako god mi se malo spusti puls i krenem da spavam, tako kreće da pišti monitor koji upozorava da se usporava rad srca i to je bilo katastrofa jer nisam uopšte mogla da spavam, tako da je on uspio neko da reši taj problem. Ali mi je ta njegova podrška u tim trenucima naravno da neizmjerno je značila i Đeri je jedan mali sportski gradić, bilo je puno ljudi sa našeg prostora iz regiona također koji su igrali tu za neke klubove, fudbal, rukomet i ženski i muški, tako da kad se to dogodilo stvarno oni su svi dolazili kod mene redovno u posetu, bili su tu uz mene i često puta sam i rekla da mislim da onim ljudima u bolnici laknulo kada sam ja otišla kući jer bolnica je bila puna svaki dan je neko bio kod nas u apartmanu, se puštala muzika. U tom periodu je bilo i evropsko prvenstvo u Sloveniji, čini mi se, muškarci su igrali, tako da smo mi pratili te utakmice. U principu, svanulo im je kad smo napustili bolnicu, to je definitivno. Kako su izgledale prve noći u bolnici, kad si ostala sama, kad više nema drugare? Šta si razmišljala? Uvek je bio neko. Da li je bilo 3 ujutru, 4 ujutru, 5 ujutru, 6, uvek je bilo neko. Ljudi su spavali kod mene u bolnici, tako da je uvek bila nekako gužva. Mislim, ja sam jednostavno prihvatila to što se desilo od samog početka. Još dok smo čekali hitnu pomoć, ja sam shvatila šta se dogodilo, tako da onako, i to sam već i govorila, ali prosto u tim trenucima čovjek ima nekako dva puta. Jedan, da se cijelog života pitam zašto se to meni desilo, šta bi bilo da sam potpisala za neki drugi klub, da smo
smo otišli sat vremena kasnije na utakmicu, ali od tog načina razmišljanja čovek zapravo nema ništa, može samo da provede ostatak svog života zatvoren u tom nekom razmišljanju, tako da sam odlučila da prosto iskoristim maksimum izdati situacije i da vidim šta je to što ja mogu da uradim, da svoj život vratim u neku koliko toliko normalu, nisam imala pojma kako izgleda proteza, nisam znala kako ću moći da hodam, kako to izgleda uopšte, to je bilo nešto potpuno strano i za mene i za moju porodicu, ali eto, iz tog primjera se vidi da se sve to prevaziđe, uvek postoji način da se čovjek izvuče iz neke teške situacije, to je sigurno. To je sigurno, da. Kad si se premestila onda u neku drugu bolnicu ili koliko dugo si bila ovdje? A ja sam u Đeru bila, ja mislim, sad ću, slagaću te, da li nedelju ili dve dana, onda sam transportovana ovdje na VMA gdje je rađena još jedna kao korektivna operacija i tu sam bila još jedno mjesec i po dana u bolnici na VMA gdje je također bila žurka svaki dan, to je mislim bio apsolutni hit, ja ne znam kako su oni ljudi preživali, zato što imam neke snimke u telefonu i gledala sam neke slike, stvarno mi smo imali zakačen koš koji je bio preko puta mog kreveta da smo mi šutirali onako redovno svaki dan. Tako da sam taj period od mjeseca i pol dana provela na VMA gdje je prosto pratilo se zarastanje rane da bi ona mogla da uđe u protetisanje, potrebno je da cijela noga zaraste da bi bila spremna da prosto uđe u protezu i da počne sa tim nekim radom. Tako da sam posle toga prešla u Rudo gdje se radila rehabilitacija. To je bilo potpuno nešto novo za mene, ali me je jako podsjećalo i na sport me je jako pripremio za ovo što će mi se desiti. I puno puta sam i posle toga govorila koliko je važno za decu da se bave sportom. Ne mora to da bude košarka, ne moraju oni da budu neki novi veliki asevi. Prosto kroz sport se stiče jedna doza vaspitanja, određeno obrazovanje i prosto promenio se na neki način mentalni sklop. Tako da sam ja kroz te faze rehabilitacije prošla izuzetno brzo jer na neki način ja sam gledala na to kao igru. Ok, sad sam ušla u protezu i moram prvo da hodam u razboj jer je potpuno drugačiji način hodanja. I ja sam to nekako gledala kao nivoe. Prvo ide razboj, pa onda idu hodate sa dve štake, pa sa jednom, pa sa štapom i tek onda učite da hodate samostalno. Ja sam sve te neke faze prošla izuzetno, izuzetno brzo, baš iz tog razloga jer sam taj napredak me gurao, prosto me terao da idem, da idem napred i da prevazilazim te nivoe, tako da to je bio jako jedan izazovan period za mene, ali isto toliko i zanimljiv. Tako da sam se trudila da sve te faze prođem što brže kako bi se vratila svojim prijateljima, fakultetu, porodici, prosto da ostavimo to nekako sve iza nas. Su bili neki teški dani u toku rehabilitacije? Si klonula nekada? Pa nije bilo toliko teških dana. Bilo je teško u momentu kad se dogodila saobraćajna nesreća. Tih nekoliko dana dok sam ja nisam prelomila te neke stvari u svojoj glavi. Zaista mislim da je sva snaga čoveka u njegovom umu, u njegovoj glavi, da kad se u glavi neke stvari srede, sve može lako da se prevaziđe. Tako da, kad je rehabilitacija krenula, ja sam čak i bežala sa VMA u teretanu, išla sam da treniram, pošto imam tog ludog kondicionog trenera, koji je također jedan od glavnih razloga što sam se ja kasnila i vratila košarci. On je dolazio kod mene u bolnicu i sećam se taj dan kad je došao. Došao je čovjek sa tegovima, mislim, ja ležim još uvijek u bolničkom krevetu. I gledam ga i Bogdane, šta radiš, što si poneo to? Mi danas krećemo da treniramo, uopšte me ne zanimaš, krenut ćemo da radimo vežbe za ruke i ništa, on je tu mene ubeđivao, na kraju sam ja rekla, dobro Bogdane, ajde, dodaj mi te tegove da krenemo da radimo te vežbe. I on je rekao, ja da ti dodam tegove. Izvoli, ustani iz kreveta, idi do prozora, uhvati tegove, vrati se pa možemo da počnemo. Tako da je on imao taj neki stav od samog početka, da sam ja bežala u teretanu, bežala sam i u kafanu, pošto sam onako bila žena svega. Jednostavno, sport zahteva veliku dozu odricanja, pogotovo u tim tom nekim početnim periodima kad ste mladi, perspektivni, koliko samo rođendana sam propustila jer sam morala da idem, putujem, igram utakmice, tako da sam bila željna svega i na neki način sam tu uspjela da nadoknadim posle. Trudila sam se prosto tako da razmišljam, da iskoristim najbolje iz teške situacije. Tako da to je bio neki moj način razmišljanja sve vreme, da prosto gledam na neku pozitivnu stranu. Tako da kasnije kad je rehabilitacija krenula, stvarno nije bilo nikakvih teških trenutaka, trudila sam se da napredujem iz dana u dan i prosto eto da se vratim koliko toliko normalnom životu, ne istim kao što je bio ranije, ali da počnem da idem na fakulte, da počnem da se družim sa prijateljima, da provodim više vremena sa porodicom i eto da možda nadoknadim neke stvari koje mi je košarkaška karijera oduzela u tom nekom početnom periodu. To košarku više ne igraš, ali si se vratila bila opet na parket?
Jesam, kroz taj proces rehabilitacije javila se ta ideja koja je bila onako potpuno, potpuno luda, da sam je bila sigurna da ću uspeti. Rađena mi je sportska proteza u Parizu, u saradnju našeg košarkaškog saveza i košarkaškog saveza Francuske. Tako da su mi tu magičnu nogu uradili tamo u njihovoj... tamo u Parizu kod njih i ja kako sam stala na tu protezu, ja sam onako i trčala i krenula da radim neke cik-cak pokrete, da malo da šutiram, izašli smo odmah na teren i ja sam uvidjela da stvarno mogu da ispratim sve te neke pokrete. Naravno, u tim trenucima mi nije padalo na pamet bilo kakvo vraćanje košarci ili igranje, prosto bila sam srećna zato što ću moći jednog dana da odigram basket sa drugarima ili ako da Bog da u budućnosti potrčim za svojim detetom. To je bilo onako moje osnovno razmišljanje. Međutim, ludi Bogdan kako je video protezu, kako je video šta sve ja mogu da uradim sa njom, tako smo mi krenuli da treniramo. Krenuli smo da treniramo sve ozbiljnije kako je proces odlazio i onda je on jedan dan došao i rekao ako ti možeš da uradiš sve ove stvari bez lopte, što ti ne bi mogla to da uradiš s loptom? I ja sam tako počela da treniram sa Crvenom zvezdom, vratila sam se svojim bivšim saigračicama uz određen rad, naravno treniranje i određen vremenski period koji je prošao. Ja sam zaigrala za Crvenu zvezdu ponovo, odigrala sam jednu celu sezonu, tako da sam se vratila profesionalnoj košarci. Te sezone smo uzeli nacionalni kup, tu smo uzeli smo zlato i bili smo vice šampioni zemlje, tako da je bila jedna jako uspešna sezona i za mene i za tim i definitivno da mi je ta medalja skupa najdraža medalja koju sam osvojila, jer to sam već, opet rekla sam to negde ranije, ali nekako bila sam dovoljno tvrdoglava da nisam dozvolila životu da mi završi sudbini, da mi završi karijeru, već sam ju radila onda kad sam ja to želala. Tako da na neki način ta medalja za mene nema cenu i definitivno je broj jedan. Naravno. Iz Francuske si dobila obaveštenje za neko odlikovanje? Ha, jeste, to je bilo već godinu dana, ja mislim prosto zbog rada moje fondacije, koju verujem da pričat ćemo malo i o tome, zbog svega što se desilo, prosto moram da kažem da saradnja, zapravo to prijateljstvo između Francuske i Srbije, pogotovo u košarkaškom svetu, nije kratkotrajno, to je nešto što traje više decenija. Zapravo, ono što malo ljudi zna jeste da je prvi trener Jugoslavije koji je kvalifikovao Jugoslaviju na prvo svetsko prvenstvo u Buenos Airesu, zapravo bio Francuz. Tako da smo mi kroz decenije neki način preplitali to košarkaško znanje i imali smo fantastičnu jednu saradnju, tako da sam ja prije jednog godinu dana dobila Orden Legije časti. Jedna neverovatna čast za mene, velika odgovornost, prosto i kada sam to primala, rekla sam da ću se truditi da kroz nastavak svog života opravdam to što sam dobila, jer zaista imam neprikosnovenu težinu. Da li na život sada gledaš malo drugačije, kada shvataš kako može za trend da se promeni? Da, da, da. Puno toga sam naučila zaista iz toga što mi se dogodilo, iz saobraćajne nesreće. Na neki način stvarno danas se trudim da uživam u malim stvarima, u tim nekim sitnim zadovoljstvima. Prosto pronašla sam sreću u svemu tome. Mislim da ljudi nekad život shvataju zdravo za gotovo, tako da nisu svesni šta propuštaju. Ponekad jure tako stvari sa nekom velikom brzinom da se nešto postigne, da se obave neki poslovi, da se odradi neki zadatak, da čovjek bude uspešan u poslu. Zaborave samo onako da stanu, da uživaju onome što se trenutno dešava. Tako da sam naučila te neke lekcije zaista iz te saobraćajne nesreće i nije me lično, ona da je mene kao ličnost promenila, ali me jeste naučila nekim važnim stvarima. Ti sada vodiš sasvim normalan život, radiš. Da, potpuno normalno, stvarno. Mislim, do momenta saobraćajne nesreće život išao u nekom smeru, kad se dogodila saobraćajna nesreća, on je skrenuo u možda neki drugi, ali zaista ja sam srećna svojim životom. Naravno, nije onakav kakvi sam ga zamišljala, definitivno. I baš zbog toga i ne volim pretarano da planiram više, jer nikad ne znate šta život može da donese. Ali eto, ja danas radim u Košarkaškom savezu Srbije, tako da sam ostala na neki način u sportu, što mi predstavlja veliko zadovoljstvo. Također sam FIBA ambasador za mlade i njihov tehnički delegat, tako da imam zaduženje i na tom polju. Vodim fondaciju koja nosi moje ime od 2014. Tako da se posvećujem i njoj. Tako da potpuno onako normalan, dinamičan život.
vidim slike u bazenu, na moru, ti se krećeš potpuno normalno, jel dobijaš možda negde neki čudan pogled na plaži ili... Ne, ljudima je čudno, jer ja sa svojim džepetom, tako zovem svog protetičara, uvijek mišljam o neke nove stvari, tako da mislim da mi je ove godine proteza bila onako fluorescentno plava, šarana, i onda sam ja tražila kupaće da uklopim uz nogu i tako bili neki stvari, ali zaista nemam nikakav problem sa tim. Ja to uopšte ne gledam kao problem, niti kao bilo šta strašno, to je samo proteza, nije neki svemirski brod, nemam uopšte problem da idem na plažu, da pobogu idem na more, da se šetam, niti bilo šta drugo. Meni je bitno da ja mogu da budem aktivna, da prosto mogu da živim normalno, ostalo je manje važno, tako da mislim da opet ljudi nekako reaguju na energiju koju dobiju, tako da mislim da to nije ništa što treba da se krije. Kad god nekog nešto interesuje, ja mu sve kažem pite što god te zanima, sve ću da ti objasnim, tako da kad čovjek zapravo sagleda sve to, shvati da to zaista nije ništa toliko strašno. Ali te pitaju ljudi, osobe sa hendikepom, možda za neki savjet? Da, javljaju se pogotovo preko fondacije i pogotovo roditelji. Nažalost, imamo tako područje da ima puno mladih koji doživljavaju amputacije, pre svega zbog različitih stadijuma raka. Puno male dece, tako da onako roditelji zovu pomalo zabrinuti, jer nisu sigurni baš su u onom istom problemu u kojem sam ja bila i moji roditelji kada se meni to dogodilo, jer nisu sigurni šta dalje, kako izgleda ta proteza, kako će to moći. Jedna od akcija zapravo koju je moja fondacija pokrenula pre par meseci jeste akcija Da sva deca skaču, gde prikupljamo novac za aktivne proteze za decu do 15 godina. Opet ono što sam, da se vratim na svoju priču, što sam malo pre rekla, da je koliko je meni bitno da ja mogu da izvedem te neke stvari, da ja mogu da budem aktivna i da posle toga nemam nikakav problem. Tako da mislim da sva deca zaslužuju da prosto nose te aktivne proteze, da mogu da žive potpuno normalnim životom. Nažalost, svesna sam da nećemo moći da pomognemo onako 100% broju dece, nažalost, ali bar malo da uspemo da pomerimo te granice, i zaista to je neka naša misija za budućnost, nešto što nije kratkotrajan cilj. Odradili smo jednu akciju sa kompanijom Soccerbet, koja je bila uz premijeru dokumentarnog filma Skok. Planiramo akcije i u budućnosti, već su neke stvari u planu, samo ne bih smela da ih otkrijem, ali definitivno da je to neka naša životna misija, mogu slobodno tako da nazovem, i nešto čemu ću ja posvetiti sebe, da probamo da pomognemo što većem broju dece, jer ona to zaslužuje. To su zapravo stvarno heroji. Najviše mrzim kad mi neko kaže da sam heroj, da sam ne znam nija šta. Vi kad vidite te male ljude, kako se suočavaju sa tim stvarima, sa tim problemima, to je zaista nešto što je neverovatno. Je li imaš neki veliki cilj u svom životu, da li sa fondacijom ili... Pa nemam neke velike ciljeve. Mislim, opet se vraćamo na to koliko me je život naučio da ne treba da previše daleko planirati i previše praviti prevelike ciljeve. Prosto se trudim da onako na nekom dnevnom, mesečnom ili godišnjem nivou nešto ostavim, nešto što bih želela da uradim, pa to polako obavljam, jer nikad ne znate šta život može da donese, šta može da se dogodi. Prosto trudim se da živim onako svakog dana punim plućima i da svakog dana dajem sve od sebe, svoj maksimum, pa ćemo vidjeti gde će me život odneti. Pisala si i knjigu jednu? Jesam, da, pisala sam, ovo je sad potpuno besmisleno, ali autobiografiju u momentu kada sam imala samo 22 godine, i kada je došla ponuda za tu knjigu, ja sam bila onako potpuno protiv svega toga, i uopšte neko sam stvarno ko voli da čita, i prosto znala sam da ja neću moći da prosto radim to. Međutim, knjiga je pisana u saradnju sa mojim velikim porodičnim prijateljem, gospodinom Aleksandrom Miletićem, koji je također scenarista dokumentarnog filma Skok, i on mi je na neki način ulio tu sigurnost da se mi uputimo u te vode, i sada s ove tačke gledišta zadovoljna sam. To nije klasična autobiografija, ne može da se poredi sa drugim književnim delima, naravno, ali u njoj sad smo poslali te neke bitne poruke koje sam ja naučila iz svog iskustva, i te neke važne lekcije koje sam naučila smo stavili u tu knjigu, tako da sam ja zadovoljna tim porukama koje smo mi poslali, tako da mi je drago da su me nagovorili na taj korak. Evo da pokažem i tu knjigu. Kadar.
A reci mi, taj tvoj film kada može da se vidi i gde može da se vidi? Trenutno se prikazuje u ponekim bioskopima po Srbiji. On je bio na redovnom repertoaru svih bioskopa. Premijera je bila 7. septembra 2021. Znači, tačno godišnjica saobraćajne nesreće koja se dogodila. Bio je na repertoaru bioskopa. Sad se može pronaći u nekim bioskopima još uvek. On je trenutno poslat na određene festivale. I verujem da će kasnije moći da se pogleda na TV-u. Ja sad ne bih smela puno da otkrivam, ali ljudi će imati priliku da pogledaju film kada on prođe te neke festivale koji su jako bitni produkciji. Imaće priliku da pogledaju film i na TV-u. Ne bih smela da otkrivam koji je kanal, ali bit će prilike i bit će obavešteni. A će možda ići negde van Srbije? To je plan, to je suštinski plan, naravno što se Francuske tiče, jer film govori o mom povratku na parket, ali pre svega govori o tom prijateljstvu između Srbije i Francuske i prosto na mom primjeru se vidi koliko ljudi mogu da postignu kad sarađuju jedni sa drugima, kad pomažu jedni druge, onda zapravo granice ne postoji i to je još jedna od poruka filma, tako da će film biti prikazivan u Francuskoj, Mađarskoj i vidjet ćemo planove za dalje. Veoma si jaka ličnost, je li ima nešto što ti ne možeš? Joj, ne znam. Teško pitanje, ne bih znala da odgovorim. Stvarno, verujem da i da postoji nešto što ne mogu, ja bih sigurno probala. To mogu da obećam i dala bi sve od sebe da uspijem, sad ne znam da li bi uspjela. A da li imaš neku poruku za sve gledalce, neku motivaciju, da im baš kažemo tu snagu? Pa možda se eto na mom primjeru najbolje vidi da prosto, mislim da svi mi proživljavamo neke teške trenutke u životu. Nikom život nije ravna linija, uvijek je onako pun nekih uspona i padova, ali eto možda na mom primjeru mogu da vidjeti da koliko god se situacija činila teška i koliko god možda eto na prvi pogled nema nekog drugog izlaza, kad se čovjek odmakne dva koraka unazad, kad dobro sagleda situaciju, izlaz uvijek postoji. Tako da treba samo biti strpljiv, verovati u sebe i truditi se da ostanete pozitivni kroz ceo taj period. Naravno da to nije lako, ali je moguće. Tebi je i tvoj brat bio velika podrška. Jeste, moj brat je za mene onako broj jedan ličnost u mom životu, neko koji je meni onako najbliži ceo život i između nas je razlika 8 godina, tako da smo imali taj period odrastanja kad smo se više tukli nego što smo pričali, ali sada, da, normalno je, ali sada s ove tačke gledišta zaista onako moja sigurna luka i neko na koga sam vrlo ponosna. On je trenutno, on je diplomata u Berlinu, vraća se sljedeće godine, tako da sam jako, jako srećna zbog toga, ali definitivno osoba broj jedan kada mi treba neki savjet, da imam bilo koju nedoumicu, ja porazgovaram sa njim i onda je sve nekako lakše, tako da je jako pametan i jako ga volim. Pozoveš ga i pitaš brata za savjet? Da, vrlo jednostavno. I on uvek ima nekako da to prikaže na neki objektivan način, da ne odluči ništa umjesto mene, ali da mi pomogne da prosto sagledam celu situaciju. Dobro, ja bih odjavio emisiju. Hvala puno, Nataša, što si nas primila. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam puno što ste ogledali ovaj video.